Hej ljudi, ovdje je Hero Serbia Games. Danas ćemo igrati SCB sa The Serbian Gamesom. Ajmo. Kuda ćemo? Mushroom. Mushroom, koliki? 3. Ušao. Ja ću... A kako Dweller udara, brate, sa mačem? On ne može ovako obično. Pa Dweller ne udara obično, onako sa drvenim mačem. Pa neće udari ponekad. Sve nam? U SCB prvi put vidim. A? Ne idem. Va ne idem. 3, 2, 1, šta si ti? Dweller. Brate, sve žuti. Ajmo mi protiv kokoški. Pazi. Kokoške su lagane. Alo, lagane ne su Srbije. Začuvaj mi život. Pucaj v njih. Pucaj dole. Pucaj u mene, nema veze, samo pucaj. Okej. Pucaj si sam sebe. I za malo nastradam. Chicken me napada. Napada. Pa i mene bije Chicken. Chicken hakuje. Bravo, pomozi Dwelleru. Aaaa! Mleko. Evo. Pa bio... Glupo čuti. Aaaa! Ja i ovaj Mustafa smo ostali, odraću ga. A, ima jaja! Što se meni tiče, onda sam me pastim da crkneš. Ali nisam. To je što si ti dobar. Pa sljedeći put ću te ostaviti. Čekaj, borim se s Chickenom. Samo jedan precizan pogodak i dobijam. Promašio sam! A ovaj Chicken malo hakuje. Da ne misliš da Chicken malo hakuje? Malo u daljinu ide. Ide. Kod igra iz PvP. Jesi više ušao? Gdje? Ja sam umro. Aha, dođi od... Ajmo, Villager 1, dođi kod Villager 1. Ušao. I ja. Villager, uzet ću Chickena. Ja villagera. Ja sam ne pokusao ono koji gada. A Villager ti je glup. Cool. Imam pekarski krompir, je. Aha, znam. Misliš ispečeni krompir, a ne pekarski. Pa igram na srpskom. Pa na engleskom je pastite za istu. Evo da potvori to. Uprati šta ih je. Ubira sam onoga sa čuva sebe, ko da sam hteo. Pazi, Villager. ubio. Zove pigme, ne, on je zednut. Napad!
Ne ti kažem da postoje hakeri. Ja sam preskočio, onda sam obratio. Utan! Ja te nisam ubio. Ne, Tako je slušao. nisam siguran. Valjda je Witch. On ima premium kit, valjda. Znaš šta si bacio na mene? A pa to nisam bio ja, ima još jedan. A inače, kako sam vas porokao sa mojom starčicom? Ti pusti vilačara, ja ću ovo biti. A! Izvini, jučer. Ajde da, ne, ostaje je vilačar. Ne, zombie pigment. Evo ga. Dođi da mi pomoguš. Mada mrtav. Da, mrtav je, tak smo ja i ti sam ostali. Gde si? Da se bacim, Branko. Gde si? Da se bacim, pošto imam... Dođi! A! Ne, ti imaš jedan život. Okej, ja sam pobedio. Kao nisi htio da slušaš. Ali nisam ja neki pas, pa da me manipulišeš. Haha, ko da jedi da snima? Ja ne. Ma da, slanimo. Ajmo. Gde si? Idemo, a kuda? Mogu ja cenzurišem sva što bih ti rekao. Da. Samo probaj. Ajmo u villager 1 opet. Što? Pa zato što ja volim villager. I sad znaš koga da uzmeš. Zombie pigmena. Ovo vodu, to ja. Ali ja, zombie pigmena. Na kraju ćemo da se gadamo sa kostima. Ono. Ja, vi se svi nakupili, a ja bacim ovo i raznesem vas sve. Ja sam preživao. Pa znam, to sam nekako i htjela. Ovo lik se zove Hunger... Da, pogledaj. Idemo, 3, 4 sad. Ne pucaj u mene. Ni po tašu mravu. A šta si ti, Dweller? Ovo je jedan pigi. E, Benny, iza tebe. Ajde sad ti pucaj pigija. Evo ga ovdje, pigi. Pigi su glupi. Oni nemaju mač. Sorry. Aaaa! Pazi pigi. On je slab. Nemaju dobro oružje. Pazi. Ti si me zveknuo. Pa slučajno, a ti si mene klapko. Gdje smo ostali pigi? Evo. A ćemo da ih pomerimo sa 3 života. Da. Zimbovo. Ode. Ostane mi još jedan pigi. Evo da me pazi. Sačekaj da se bacimo 2 puta. A, da se bacimo. Da, pa da nam ostane jedan život. Aaaa! Možemo da se ubijemo. Ja ću sebe da ubijem uz pomoć moje kosti. Mati, ja ću prvo tebe, znaš. Ajde, baciš još jednom. Ja se ubijemo međusobno. Baci ti na mene i ja ću na tebe. Pričati sad. Dođe da ubijem. Skačem ja, čekaj, pa se borimo. Brate, izgubio sam svoj kost. Čekaj. Morate i ti da baciš svoj kost. Okej, gde si? Da, to. A ja li pitam gde sam, ne pa dok ne baciš kosku ne mogu. Baci kost. Da bacim? A gde? Ne na mene, nego tamo negdje zato što ja sam svoju iskoristio. Mogu tamo. Da. Daj! Poručnice. Pobjeda. A dajte. Pobjeda i titula. Ti imaš na mene. Idi na S2. Sad ću te odenem. Jesi ušao? Ne. Ušao. Ne, arene. Ubijem Sky Island 2. Gde? Sky Island 2. Sky Island 2. A, Fulja.
Idi golom. Pa da. Ajmo. Niko ti nam zato što imaš taj glupi mikrofon i zato što možda snimiš. Čucine. Ne kući se, to ti ne trebio. Da, šalim se. Da, ne šalim se. I ljudi, to je bilo to za danas. Doviđenja.